Ovo je lijepo. No sleep. No sleep. Gdje je ovo sad, ovaj kurac? Sedam bio do sebi, rekao bi mi bije, ja sam osma, znaj. Očekujem visoku osmu poziciju, narode. Nisam odustala, no sleep. Rekla sam da nominacija nema spavanja. Ustaj. Evo imaš i bananu, ustaj. Ajde. Ajde. Ajde, kad nisi mogao 20 minuta da napustiš izolaciju, ajde, sad ustaj. Ajde, nema spavanja. Ajde, ajde nasilniče, ajde. Ustaj. Ustaj. Ne diraj majmuna mog. Ustaj! Nisi htjela 20 minuta da napustiš izolaciju, nema spavanja, ajde! Ajde, ajde nasilniče! Ajde! Ajde, zaboravio si da kažeš da mi je mama fuksa, ajde! Ajde! Ustaj! Ustaj! Budi se! Ajde! Ja sprdala Đedović, ajde! Budi se! Ajde! Ajde, nasilniče, ustaj. Ajde, psihopato. Ajde, nismo imali dve sezone, mira zove ja od tebe. Ajde, ili jednu, ne mogu da se sjetim ni u koliko sezona sam bila sa tobom. Ajde. Ajde. Kako si nas maltretirao? Ajde. Ajde. Hoćeš vitamine, tačko? Tačko, ej. Tačko. Tačka ne. Budi se. Budi se. Nisi htio izolaciju, najljubaznije sam ti se indirektno obratila da napustiš 20 minuta. Ajde, sad ustaj, budi se, nema spavanja. Ajde. Ajde, poslednje večer ti je sa mnom, nema mira, ne dam ti mira.
ovih 4 dana te nisam konstatovala jer sam mi totalno nebitana. Sad kad sam lepo zamolila, nisi hteo da odeš, sad ustaj, nema spavanja, ajde. Ajde, znaš ti s kim imaš posla, ajde, znaš da sam luda, ajde, budi se. Ajde. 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 Dobro, ti si psihopata, ti voliš da te maltretiraju ljudi. To, kako se zove to, mazohista ili sadista, kad voli da ga neko maltretira? Ajde, i ti si mene izdolu dve sezone, ajde. Ustaj, budi se. Ajde, psihopato. Ajde. Hoćeš vitamine, tačko? Tačko? Ajde, još imaš muziku, ritmu, ajde, ustaj, budi se, ajde. Da, ksizala bih zaboravila da popijem. Ajde, ustaj! Ajde, psiho! Ajde, budaletino! Ajde, ti voliš da maltretiraš ljude, maltretirao si mene i Zoru. Ti voliš da maltretiraš ljude, maltretirao si mene i Zoru, zato sada ustaj, ajde! Ajde! Ajde, plači malo, ajde, psihopato! Popi jedan onaj, kako se zove? Nek salol nego. Kad topil, ajde! Ajde! Ajde, smrad, ustaj! Ajde! Ajde, buđenje! Ajde. Šta čekaš? Ajde. Ajde u ime naroda, ustaj. Ajde. Ustaj. Ajde, budi se. Katopil. Ajde. Ajde. Uf. Katopil, ustaj. Ajde! Vratit ću ti ja za sve, za Zolu i za mene, vidjet ćeš! Ajde! Nebitan si dok ti ja ne dam na značaju, zato ustaj, idi odavde! Ti kao da voliš da ležiš tu, a ne možeš da spavaš tu! Ajde, sad će muzika! Budi se! Ja održavam svoje obećanje i ako kažem da će tako biti, tako će i ostati. Da si bio dobar i da si zašao 20 minuta, eventualno pola sata, do sada bi spavao. Ali tebi nije odgovaralo da izađeš iz izolacije, ostao si tu, mislio si da ćeš spavati. No sleep, ajde, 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 budi se. Ajde, majmune, ustaj, evo ti kora od banane. Ajde, ustaj, majmune, nema spavanja. Budi se! Ajde! Ajde! Ajde!
Ajde. Ustaj. Ajde. Ajde, budi se. Budi se. Budi se, psihopato. Ajde, kako sam odredila, zove mene. Kako se zove, zove majku, kako? Kako? Kako se ove televizora zbog nas, kako? Kako? Kako si se kolo lagao, kako? Kako? Zašto se vređa moju porodicu, kako? Odku to? Kako? Ajde, budi se. Ajde, zove te mentor tamo. Zove te, ti kaže još nešto, ima najnovije vesti vezane za našu porodicu. Ajde, 061-613-7409, ajde. Eto, znate broj od skraćenog, to je broj moje sestre, Tijane. 061-613-7409. Zovite na taj broj slobodno. Ajde. Da, objavio se i zovem broj. I broj moje majke. Broj tvoje majke, stvar, zaista se ne sećam. Ajde. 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 Plus 387, zovite Bosna, ajde, ustaj. Ajde! Istuširam, jel ti jasno?